Nastavljamo dalje, poštovani gledalci, vidite imamo i gošću u studiju, Olivera Novaković, klinička psihološkinja. Dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro, hvala. Dolazite mi iz Pančeva, kako ste putovali, ili sve dobro? Odlično smo se snašli, bez ikakvih problema. Jeste prvi put u Pazovi, jeste nekad imali prilike da... Prvi put. I zapravo baš mi se dopada, onako interesantno mi je bilo dok sam dolazila i gledala. Olivera, kada je vreme da posetimo psihologa? Pa mislim da suštinski ne postoji pravo vreme. U smislu, različiti ljudi posećuju različito vreme. Zašto? Zato što je u početku psihologija, pa i sama psihoterapija bila negde orijentisana na bolest, na ljude koji imaju neku patnju, neki problem, a sada sve više, kako ona postaje popularnija, dostupnija, ljudi nekako kreću da se obraćaju i da bi unapredili kvalitet svog života. Tako da zapravo pravo vreme je različito. Mislim da nema jednog tačnog odgovora na to. Kada oseti potrebu za time, ona može biti radi unapređenja, može biti radi umanjenja simptoma, može biti radi rada na nekim svojim teškim problemima već. I tema jutra nam je psihologija, psihoterapija. Kod nas je to malo i sramota uopšte pominjati da imamo neki problem i da odemo i da se posavetujemo, što je u svetu sasvim normalno. Jeste. Nažalost, u Srbiji je još uvek tako. Znači, psihoterapija je i dalje tabu i uopšte otići kod psihologa, psihijatra ili stručnjaka slične profesije, zato što se odmah negde stvara stigma čoveka kao obolelog, kao ludog. Mislim, ja ni ne volim da kažem luda, zato što je to socijalni konstrukt, šta u stvari znači luda, šta u stvari znači normalan, ali negde ljudi izbegavaju da sebe stigmatizuju, odnosno predstave kao bolesnog, a zapravo to su profesije koje pružaju pomoć. I negde u Evropi, Americi, ljudi odlaze kod psihologa, psihoterapeuta potpuno normalno. Ali, nažalost, kažem, u Srbiji to još uvek nije tako i u potpunosti se slažem sa time. Kako možemo da primetimo da postoji neki problem, da se on možda nagomilava, pa dođe do nekih neželjenih posledica? Pa čovek jednostavno kod sebe prosto prepozna da li uznemirenje, da li neku emociju koja je negativna, depresivnost, anksioznost, bes, nešto što mu ne prija, nešto što odskače od onog što je uobičajeno u njegovom životu. I mislim da je to trenutak kada on već treba da potraži pomoć. Jer ono što je problem u Srbiji jeste da čovek, upravo ovo što ste vi rekli, jako dugo nagomilava i zato dolazi do raznih problema. Evo i sad možemo ispratiti u medijima ubistava, ne znam ni ja kakvih sve ekscesa, zato što se ljudi ne obraćaju na vreme za pomoć. Zašto? Zato što je takvo stanje u državi. I negde s jedne strane psihoterapija kao takva je i dalje elitistička profesija i nije dostupna velikom broju ljudi, nažalost. S druge strane... Nije dostupna zbog financija. Zbog financija. A mogu li malo psiholozi konkretno vidi da se ta scena nekako uskladi sa trenutnom situacijom? Pa, evo, bar ovaj mladi kadar se trudi da radi na tome. Znači, starije kolege imaju drugačije i veće cene? Pa imaju, znate kako, što je terapeut, kako da kažem, stari, iskusni. Mislim, to bi trebalo da bude neka univerzalna cena, ali prosto... Za sve jednako, da. Ja negde zastupam stanovište da se ona treba prilagoditi pojedincu, da bi bila dostupnija, barem dok ne zaživi u Srbiji. A koliko je otprilike ta cena za jedan čas ili... Pa, znate kako, varira. Varira od 10 do 50 evra, kako kod koga. Znači, za sat vremena seans. Pa to baš je i skupo gledajući obzirom koliko su na male plate. Tako je, upravo zato i kažem da je još uvek elitistička. A recimo u nekim drugim državama, evropskim, ljudi prosto u okviru svog zdravstvenog osiguranja imaju pravo na jedan broj psihoterapije. Znači, to je uvedeno u zdravstvo, jer se podrazumeva da je mentalno zdravlje podjednako važno kao fizičko zdravlje. To bi bilo dobro da se uvede i kod nas. Tako je, to bi bilo dobro da i ovde zažive. Kada dođemo kod vas, evo objasnite nam da to ništa nije strašno, sedemo, porazgovaramo.
to... Vi radite rept, tako? Tako terapiju. Je. Rept, znači racionalno, emotivno, behavioralna terapija, to je jedna od kognitivno-behavioralnih terapija. Znači, osnova repta kao psihoterapije jeste da su negde naše kognicije, odnosno misli, emocije i ponašanja povezane. I da menjanjem naših misli, koje su često iracionalne i koje nas uvode u ponašanja i emocije koje su nezdrave i disfunkcionalne, znači da menjajući njih u racionalne, čovek može jako puno na sebi da uradi, u smislu da se prebaci u zdrave emocije, zdrava ponašanja koja će ga voditi ka ostvarenju ciljeva. Pričom možemo mnogo toga da uradimo? Apsolutno. Pričom može jako mnogo da se uradimo. Da povratite čoveka od nekih ambicija da uradi na sebe, sebi ili nešto nekome? Verujte mi da ja mislim da je razgovor suštinski najveći lek. Znači i sama psihoterapija, njena, kako da kažem, naziv potiče od toga, psihe, duša i terapija lečenja. Znači lečenje duše razgovorom, metoda razgovorom. Razgovorom sa dobrim terapeutom može strašno mnogo da se postigne. Neverovatne su promjene koje sam ja barem vidjela kod ljudi. Jel se zastupnik lekova, da se lekovima sve to ublaži ili samo pričom? Znate kako, mislim da postoje neki slučajevi u kojima je nužno uključiti lekove, ali da se medikamentna terapija u Srbiji previše koristi i da u nekim slučajevima čini mi se da njom onako potiskujemo zapravo rad na samom problemu, a da se do same srži problema ne dolazi. Znači, ok, medikamentna terapija, ali pod nje treba da se radi na usvajanju nekih tehnika kojima će se čovek u buduće nositi u životu kada ta medikamentna terapija prestane. Znači, po meni, lekovi jesu rješenje za određen spektar poremećaja, dok drugi spektar poremećaja, kao što su anksiozni poremećaji, koji su jako česti kod nas, da negde bih iz moje prakse rekla i najčešći pored depresija, oni se mogu tretirati potpuno bez lekova.